dobrodošli u naš novi video. Pre svega, pre nego što započnemo ovaj jako korisni video, kao što možete vidjeti u naslovu, želim da vam svima poželimo srećan dan zaljubljenih, ukoliko ste zaljubljeni i ukoliko niste, evo mi vam širimo ljubav i nema veze što nemate nikoga, tu smo mi, ni mi nemamo nikoga. Da, srećan vam dan zaljubljenih i nadamo se da imate bar neku simpatiju i također se nadam da je svako od vas bar svoje simpatije ili osobi koja mu se sviđa ili možda dečku, devojci, poklonio nešto slatko, bar ili pažnju ili neki cvet ili neki crtež ili neki čokolad. Da, to je jako lijep gest, tako da ako još uvijek to niste uradili, jedan običan cvetić ili čokolada može da bude jako drago i da time pokažete, ne samo time, ali to je jedan mali deo koji može da pokaže da vam je stalo do nekoga. A u današnjem videu mi ćemo vam otkriti 5 načina na koje možete vidjeti da li se sviđate simpatiji. Da prepoznate da li vredi ili ne. Da, da li stvarno se sviđate, ovo ne znam što mi što da pričam. Ok, hajdemo na video. Stvar je, ukoliko se često gledate, kako? Primjer, ako ste na času, ako je neko iz vašeg odeljenja ili tako nešto, ili iz škole, kada prolazite jedan pored drugog, primetite da vas ova druga osoba gleda, to može da znači da vam se možda sviđa. Da, im se možda sviđate. Da. Ovo svega se baži i za dečake i za devojčice. Da, sve. Znači, znate ono kao u filmu, na času, jedan sedi od jedan pozdrav. Ona kao krenica. I u bioskopu. I u bioskopu. Da, to može biti jako, jako, jako interesantno. Za oči i poglede i to je kao eye contact, vizuelni kontakt, to je u stvari, znate onaj moment kada sa osobom koja vam se dopada se pogledate i zato što se sviđate jedan drugom, nijedan ne želi da prvi spusti pogled, to je onako jako cool osjećaj. Ja sam kao gledam u zid, kao volim i ja tebe, ljubavi moja, ljubavi moga života, dođete zakrije. Tako da, eto, to je još jedna stvar. E, meni se to desilo s jednim dečakom iz moje škole, ono bilo je jako... Nisi vjeti da stavljaš? Znači... Čukaj, mamo, reši moj! Nađa! Ajde! Treći znak u kojem možete da prepoznate da se možda nekome sviđate jeste taj da vas on slučajno gurne pa vas čupne ili ona isto pa vas kao, ne znam, imate kadu nešto pa vas čisti pa vas zagrli pa vas možda udari pa te pa kao... Ali ukoliko je to jako nasilno, onda to je nasilno, to nije zaljubljenost. Ili znači ono kao sedite zajedno kupi kao... Prešla si na moju polovinu ili prešla si na moju polovinu. To si radila, ne, to nisam radila. Šalim se, ali možda, može da znači to. Ili, na primjer, kad neko ima potrebu da tako bude pored vas, da ne znam. Kao umorna sam. Aaaa. Radila sam, priznajem. Zvuk, o bože. Tipa u togu sam.
još. Na bilo koga? Ne, na nekog ko mi se sviđa. Iz autobusa? Ne, na nekoga kad smo išli na skijanje. Aaa! Sviđa ti se neko? U svakom slučaju, ali prošlo mi je. Znači, uglavnom... Meni to dođe, onako brzo, tako brzo još. Da, znači, uglavnom je na foru kao, joj, vidi kako je, joj, sviđa mi se. Ne, ne sviđa mi se. Mislim da sam se zaljubila u pravovsku. Ne, nije rekla. Način na koji možete saznati da li se sviđate toj osobi. I to je u stvari, ako je ta osoba rekla svojim prijateljima da joj se sviđate, onda ćete vi vjerojatno proći, bore te osobe nekad i reći hej, čao, ili šta već kažete kada vidite poljubiti je u obrazu i tako nešto, a njegovi ili njeni drugari će biti u smislu da, ili će gurkati kao, ili će krenuti da se smeju kao blesavi, ili će ono gledati tebe pa nju ili njega. U svakom slučaju bit će znakova i ja moram da priznam da se to mene jako, jako često dešava. Ja sam kriva. I da ja po tome, znaš, prepoznajem. Ja ne prepoznajem baš po tome, ali ja prepoznaju po meni drugarici. Da, i ja sam neka drugarica koja to radi, ali vrlo često i po drugima primetim da se nekom sviđam ja. Tako da, to je ono, baš najjači mogući znak po kojem možete da vidite da se nekom sviđa. To je, meni je to najčešći znak koji mi pokazuje. I pogledi isto. Pogledi su bitni. Ovih znakova je način na koji možete možda sami da navedete tu osobu da vam pokaže da joj se sviđate. Ja ću dati primjer za devojčicu, može ista stvar da bude i za dečaka. Ako pričate s nekim sa tom osobom koja vam se sviđa i kažete u smislu da ja volim dečake koji se oblače u crno, a da se taj dečak pritom ne oblači stalno u crno nego nosi plave majice, crvene majice ili tako nešto, i ako vidite tu osobu u sljedećih par dana da nosi samo crno, to je veliki znak da se dobro. Ili jednostavno nosi crne majice. Da, onda želite reći crno, recite crveno. Ako ne nađe da kupi crvenu majicu, recite ne znam, nešto malo... Ne morate to ili možete, ne znam, na form... Ponašanje ili muzika, muzika koju slušam. Da, da, što ja kažem, pesme, onda on može na Face objaviti tu pesmu koju ste mu vidjeti. Face isto jako dobar način, da. Ali nekad je dvosmisleno, tako da, nekad neka pjevati. Da. Takođe, evo što bih ja možda dodala, osoba koja stalno dolazi da priča s vama, pa vas pita, pa sedi sa vama, pa... Možda je osoba istidljiva, tako da to ne radi, ali... Ali postoji takve osobe koje tako priđu, pa priđu s tom, pa mogu što. Možda neke načine koje vi koristite, obavezno nam pišite u komentarima, jer mene ovo stvarno interesuje, mislim da je jako interesantno. Ja stvarno obožavam da primećujem da se nekom sviđa. Da, i također nam pišite u komentarima da li ste nekad nekom poklonili nešto za dan zaljubljenih i šta je to bilo, ili da li ste dobili neki poklon koji vam se jako svideo, tako da...
pišite nam i to. I možda ako niste nikad ništa dobili, nikad vam niko nije rekao da mu se sviđate za dan zaljubljenih, i to nam recite, jer se meni iskreno to nikad nije desilo. Nikad mi niko nije rekao da mu se sviđam i nikad nisam dobila nijedan poklon za dan zaljubljenih. Ti joj jesi? Ne, ja sam zaljubljenih. A da, onda i tvoj drugi. Pa on je svima podelio plastične ruže, tako da se to baš i ne važi. Pa dobro, on je bio fintan. On je bio jako dobro, stvarno. To je 8. mart. Taaa. Tako da, to je to. Ako vam se ovaj video svideo, podržite ga lajkom obavezno. Koliko volite ovakve videe, pišite nam u komentarima da znamo. I snijamo još ovih korisnih savjeta za vas. Tako da, eto, prijavite se na naš kanal takođe i valjamo vas po ljubicu. Ćao!